Hvala, završila. Ja nisam uzimala, jednom sam uzela od... Miljane, sam uzela dva put mleko za telo, izašlo mi je na nos, nema šta, nisam dala, prekosinu se me i kuvala i viršla i jaja i krompir je uzela mene, niko nije problem. Jesi sebi kuvala, da? A trebala si da mi kažeš... Veri mi da ne, ni muža nisam kuvala, neće ni tebe sigurno. Pa trebala si da mi kažeš, da samo si stavila. Postoji jedna izreka ovde da je bolje da ti Miljana bude ne prijatelj ovde nego prijatelj, pošto smo videli ovde šta... Meni je prosto bilo smešno, čak smo i Jana ja komentarisala o tome, sorry, Jana, bez mene, sorry, komentarisala, to moram da ti izdam, da je meni potpuno neverovatno da su Slobodan i Luna prešli preko stvari koje ona izgleda. Naravno, zato što su ljudi za razliku od tebe. Zato što su se pokajali, da bi se dobro znam da nisam. Ja gledam sa strane da neko može da kaže da je narkomanka, da podvoja, da kurva, da... A govna poput tebe nikada ne bi obzvaži. Da tako u tom drugom stanju izgovara takve reči njima. Ja neću sigurno, ja nisam Slobodan, ja neću sigurno lupati na kapicu tebe, to sigurno. Nemoj da se pecaš.